Momci, bilo bi da kažem momci, kad vas pogledam, setim se svega, vratim se u svoju prošlost, bio sam dete, a vi ste bili moji idoli. Toma Uća Levak je šerpa koji je mogao s loptom da uradi sve. Sada imate godina koliko imate, ali i dalje ste sveži, puni snage i evo vas i danas ovdje. Ko je stariji od vas svojici? Toma Uća. Toma Uća stari? 38, ja 42. Ja smijem Toma Uća kaže koliko godina ima? Pa svi znaju, ceo Pirot zna, prema tome ne treba da ponavljam ja. Koliko si mlad? Mlad sam 76-7 godina. Biciklu i dalje voziš? Biciklu vozim i ne ostavljam bez bicikla. Tomislav, kad si počeo da igraš rukomet? Pa još, čuješ još učenik u privredi, zanatke, to je mnogo... Kako veše mladi radnik? Pa je bilo, prvo su bile, čuješ, bila je mlekarska škola i jedna... Čuješ, pa ekonomska je posljed procvjetala, imala je ekonomska dobra. Na Šljaci, ono i u dvorištu gimnazije. Pa da, na Šljaci, pa ima druga. Kamo, digni ovu levicu da je vidimo, digni je slobodno. Ovo je daleko najbolja levica koja postoji u Pirotu. Rukomet je tad bio, mi smo jedva čekali i gledamo. Ja u tu skočim i zakačem, nemamo, ja ne tražim od šeza šutina. Čekaj, ti šerpa ste bili strašan tandem, on skoči, vrati loptu, ti lupeš. Da, šerpa, ali nekad i on me zezne, mora da to izjavim.